Dobroveče. Dobrodošli u još jednu ispovest. Moje ime je Nemanja Vasiljević, a preko puta mene je muzički urednik Grand Produkcije, kompozitor i aranžer koji sarađuje sa najvećim imenima domaće estrade. Kako je raditi sa njima i šta se dešava iza snimanja najvećih hitova, otkriće nam Angie Mavrić. Dobroveče, dobro mi došao. Dobroveče, bolje vas našao. Kako ste? Dobro. Šta se dešava kod vas ovih dana? Pa ništa, radno. Ima posla u studiju, ima nekih svirki ovako živih, tako da mislim dinamično je što bi se reklo, kao i uvek kod mene u životu. I dalje je aktuelno nastupate? Pa uglavnom da, vikendom, subota, nedelja kad ima tako neka svirka, nastupam. Inače ono nešto svaki dan kao pre što je bilo, mislim naravno i godine mi ne nalažu, mislim ne zbog godina, nego što imam dosta posla u studiju, tako da ovako mi je nekako i lakše zbog zdravlja i zbog svega. I se promenila kafana, noćni život? Sve se promenilo, definitivno. Mada se dosta vraća toga nešto u zadnje vreme, to sam primetio. Ima par lokala po Beogradu ovde. Mislim, ne znam sad da li mogu da ih imenujem. Može, da, znači ima i Sport 2 Jelena, Klub Narodnjaka, gde se vraća ta neka stara priča, onako da je stvarno baš ono kafana, što bi se reklo. Pre su postojali neke druge kafane, kao što je Kum u kojem ste vi počeli, Dunavski cvijet i tako dalje. To su bile neka kultna mesta gde su se okupljali srednjaci i umetnici. Jel vam nedostaje to vreme? Ima danas Sport, ima dva Jelena, ali nema toliko javnih ličnosti. Pa malo se, mislim, ono, ljudi su drugačije to počeli da doživljavaju kafanu. To vreme je baš bilo onako vreme boemštine neke, da se izrazim, bila je neka konkurencija, da se izrazim, zdrava i u orkestrima i u pevačima. Recimo mi u Kumu ovamo je pevala Zorica Todosijević, Beki Bekić je bio radni pevač, Toma Zdravković je svake nedelje dolazio tu i tako da sam i sa njim svirao. Ja sam 87. godine krenuo u Kumu da sviram sa orkestrom Vrelo srce, tako da bio sam ono mlad momak, pun energije. Voleo sam kafanu, tad sam je zavoleo i tad od te 87. godine, samo za vreme korone, jednu novu godinu nisam svirao. Tako da jednom kafana kad uđe pod kožu, to je, kao što se kaže, droga. Ja, tako? Pa da. A kako iz ugla? Ali to sam to počeo da pričam. Znači, bila je Euridika, oprosti, molim te, Euridika, Kum, bilo je restoran Dunavski cvet, pa je bio onda 600 pola. I tu se ne zna gde je bolja muzika bila, ali to su svako veče bile svirke. Znači, bilo i to su, znači, ono, jednom nedeljno je bio slobodan dan. Tako da dovijali smo se, što se kaže, nekad uz pomoć štapa i kanapa. Mislim, ko nema auto, mislim, ja recimo sam stanovao tad i sad stanujem na Petlovom brdu, naravno. Tad je bio 531 autobus i onda u 1:10 ako zakasnim iz kafane, mislim, to do 6. Tu ja ne mogu se vratiti kući jedino pešo. I vi budete u kafani? Ili pa da. Kako? Aha. Do 6 ujutru. Da. A možemo na ti, molim te? Možemo. Da. Možemo na ti. Reci mi, kako iz ugla deteta izgleda kafana? Jako mlad si počeo sviraš? Jako mlad. Ja sam volao harmoniku. Od 10. godine sam krenuo u muzičku školu i onako stvarno me zanimalo i srca sam vežbao. I srca sam svirao i to se i dan danas kroz moj rad i osjeća i to ljudi znaju koji se bave i harmonikom i aranžmanima. Tako da... Meni je to sve bilo nešto onako novo, mislim, baš jedna nova priča što mi je u to vreme nije bilo ni Instagrama, naravno, ni Facebooka, ništa nije bilo. Ja kad sam vidio te neke ljude koje sam onako gledao na televiziji, to jednom nedeljno ih vidiš, mislim, nisi mogli ni ih sretneš negde ovako u gradu, mislim, to je bilo za mene, mislim, ono, tresem se ko prut. Kad sam, recimo, kad je došao Dragan Bosanac u kafanu jednom sa Nadom Obrić, sad oni došli na neku večeru, mislim, naravno, ja sad iz ove neke vremenske razlike, da kažem tako, kad pogledam kako sam tad razmišljao i sad, mislim, on čovjek vjerojatno došao tu malo onako da nešto pojede i sad ja tu sve što sam znao, ako sam mogu pola sata da sročim, ja sam to ispucao odmah, mislim, što bi se rekao. Dobro, i dolazio sam u Kum, da, dosta sam vežbao, znači ja završim uveče, odspavam, pošto tamo smo radili od 7 uveče, ja dođem naravno autobusom i vežbam, recimo tamo sam imao jednu salicu. Tad je bio Mile Piljak, vlasnik tog restorana Kum. Ja tu vežbam recimo od 4 do 7, 8 uveče i onda nastavim da sviram. Ništa mi nije bilo teško. Mislim, eto, tako je bilo vreme, mislim. Ono, stvarno dovijali smo se i borili smo se kao lavovi, što bi se reklo. Ali jedna poštena
ona, da kažem, i sujeta i neka poštena fair borba. E, zbog toga mi je drago što si moj gost večeras, što ćemo pričati upravo o tim temama. Hoćemo krenemo negdje iz početka. Ne znam koliko ljudi znaju tvoje pravo ime. Pa Enes... znaju dosta. Ja ne krijem to. Nekad na Facebooku stigne neka poruka kao... ja se zovem Enes Mavrić, mislim, meni je otac iz Novog Pazara, majka mi je Šapca, ja sam jako ponosan na te krajeve i tu su najlepši krajevi za mene, onako, mislim, stvarno, ja sam jako srećan što imam takve roditelje, što su me tako vaspitali u jednom duhu, da, ono, mislim, kod nas se uvijek znalo, postoji dobar i loš čovjek, mislim, ne postoji tu sad ono, da li je neko ovako ili onako, mislim, znači, možda mi budeš rođeni brat ako si, mislim, ono, loš, za mene ne postojiš. Tako da smo vaspitani u tom nekom duhu, u nekom duhu poštovanja ljudi, nikad nisam gledao ljude, mislim, i gnušam se od takvih ljudi, mislim, kad vidim ono, mislim, šovinizam i to, to je bilo baš poražavajuće, mislim, onoj 90. godine, nisam iz te priče, jednostavno ponosan sam na sebe što sam takav. Rođen sam u Beogradu ovde, odrastao sam do 7. godine u Beogradu na vodi, to ja volim da se šalim, da, jer tada je bilo to bara Venecija. I tu je bila pruga, tu su bile peščane dine, one, tu od šljunkara je bilo u stvari, tu sam do 7. godine, u stvari rođen sam u Malom mokrom lugu, interesantna priča. Znači tu mi je bila tetka u Malom mokrom lugu, pa smo bili jedno vrijeme kod nje, nekih možda godinu dana i onda sam prešao u Beograd na vodi, što se ja šalim naravno za sve ove naše stradnjake, što kao ja kupio sam stan u Beograd na vodi, rekao bravo kralju. Znači, tako da, tu je bilo stvarno i tu smo porasli do 7. godine, onda smo se preselio na Petlovo brdo 77. godine. I tu mi kreće celo društvo, priča, tu sam i dan danas kupio stan, tu su mi roditelji u tom stanu gde smo se preselili, tako da... Kakav si bio kao dete? Si bio nemiran? Pa kao i svako dete, mislim, ono, to je bilo drugo vreme tad kod nas je bilo, mislim, šta znači nemirno. Ja sad, pošto gledam po moje ćerci, mislim, koliko gledam da sve ispratimo i da, sve, da bude, njima je sad sve dostupno, šta smo mi, ono, bila je Mikijeva radionica u 9:30 ujutru, to se čekalo nedeljom, mislim, i to 7:15 uveče, crtani film Tom i Jerry, pa je onaj Mickey Mouse, ne znam ni ja. To su bili crtani filmovi, mislim, mi smo živjeli za taj trenutak. Mislim, nije bilo ko sad, mislim, to je sve dostupno, sve rođeni su sa fakultetom, ali te nešto po meni nije dobro. Je bilo drugačije vrijeme, negdje bilo je bezbednije igrati se na ulici. Danas, kako nije? Pa mi smo danas ta opcija ne postoji, ja bih rekao. Pa ne, sad je, mislim, šta reći ovo. Sve vidite, sve šta se dešava. Mislim, nije, ne kažem da je loše, tamo posla, nego ima tu, ali mislim, svako vreme ima neku svoju priču. Jes, i muzika je bila prva ljubav? Pa da. Zavolao sam muziku. To, ja sam slučajno počeo, u stvari, krenuo u muzičku školu. Sad ću ti ispričati. Jedan moj drug iz osnovne škole, Zoran Perić, njegov otac imao klarinet i on je pošto potok, kad smo imali 9 godina, 10, kaže, ej, i kao... Došli su kod nas u razred, kao ko je zainteresovan se upiše, osnovna škola Vladimir Rolović, pa tu je bila i Davor i Nijenko vrlo blizu. I on meni kaže, aj sa mnom, kaže, idem, kaže, oću, kaže, Ćale me tera stalno, kaže, se upišem. Ja rekao, ajde, ja nisam tad ni imao harmoniku. Nešto je moja sestra probala, ali ništa to, imali neku malu bez veze. I ja krenem sa njim na audiciju i njega ne prime, mene prime. Šta je koincidencija slučaj. I tako da... Jeste on bavi muzikom? Ne, ma on tu na Vidikovcu komšija, moj dobar drug iz osnovne škole. Tako da sam, zahvaljujući njemu, neku ruku krenuo u muzičku školu. Mislim, natero me on kao, ajde mi praviš društvo. I to je tako krenulo. I onda sam krenuo od niža muzička škola, Davor i Njenko. Sad, izvim što preke, to je bilo uporedo, osnovna škola i muzička. Osnovna i muzička, da. U muzičkoj školi, da ti kažem, rano sam zavolao narodnjake. Mislim, sad skače malo ja onako, znaš, tako da sam imao malo ja problema tu u muzičkoj školi, znaš, jer vukla me ta narodna muzika nešto, a oni nisu baš dozvoljavali da se to svira. Nisu dozvoljavali? Ne, to je bilo obavezno Albin Fakin, tad je bila Vojislav Vukotić Terzić, ona je radila u srednjoj školi Stanković, pa me ona primila u srednju školu u Stanković. Međutim, ja sam to krenuo s jednim mojim drugom Mladenom Kaličanim, koji je kasnije postao svetski prvak u klasičnoj muzici. Ja sam se opredelio za narodnjake, mislim, jedno i drugo nije moglo da ide. Tako da, mislim, ja ne mogu da grešim dušu, ja sam zadovoljan kako je sve ispalo, mislim, do sad. Kako su bile prognoze nastavnika, profesora? Pa ono, profesori iz muzičke škole nisu to voleli, mislim. Uglavnom i dan danas postoji taj neki otpor, jer
oni nas doživljavaju kao pečenje, što bi se reklo, ono, mislim, kao oni uzimaju lovu, ovo, ono, mislim, nije to baš tako, mislim, i ovo je muzika koja mora da se radi, mora da se vežba, tako da to je isto, mislim, ono, tako je ispalo sve, šta da kažem. Onda sam iz srednje škole krenuo da radim bukvalno u kafani. Da, bi se negdje na sredini, ili tako? 17 godina, to je treći razred. Treći razred srednje škole, da. Da. Trećeg razreda. I kako je došlo do te kafanje, do te prve večere? Pa došlo je tako što je moj drug Goran Čupić, basista jedan, i Žika Rešćanski, pevač jedan koji je pevao u Eredici, pevao je strašno ruske pesme. Trebao mi je harmonikaš. Ja sam tad bio sa društvom na moru i tad normalno ja pozovem na fiksni telefon roditelje i oni kažu zvao te Žika i Čupa. Tako smo zvali ovog. I ništa, mislim, ono, mi smo imali to, mislim, imenike one, znaš, ja pozvao tad sa mora njih na telefon i kaže, slušaj, od septembra, kaže, ako hoćeš da radiš, krećeš sa nama u Kumu. Ja tad krenuo, ono, ja kad se vratio s mora, mislim, ono, mi smo već vežbali nešto, imali smo neki program. Ali to je bio presudan trenutak gde sam ja rekao roditeljima, vidi, mene ovo zanima, ne zanima me ništa drugo. Naravno, završio sam ja kasnije vanredno, kako se zove tu, još 2 godine srednje škole. Tako da... I su roditelji bili oduševljeni ili razočarani? Pa ne, moji roditelji su jako fleksibilni, tako da mislim oni su jedna ozbiljni radnici, radničke porodice kod mene u pitanju, tako da nije bilo to ono sad ti moraš da budeš doktor nauka, ovo ono, znaš, mi ćemo ovako da mi se neko meša s kim ću da se zabavlja, ne sviđa nam se tvoja devojka, ovo ono, mislim to ne postoji. Dan danas je kod mene, mislim nisam isključiv, ali imam svoj stav, imam karakter, imam dostojanstvo, imam obraz i ono što se dogovorim s nekim, to svi znaju iz ove estradne priče, to je amin, to je kraj priče. Je li se neko bavio muzikom u porodici? Nije niko. Nije? Ne? Nije niko. Eto, znači, dar od Boga. Pa mislim ono, ima talentovanih u familiji, ali ja sam jedini koji se bavi muzikom. I kako ste doživjeli to prvo večer? Sećate toga? Sećam se. Bila je onako puna kafana, meni je to sve bilo onako, što sam znao da sviram, ja sam svirao, što nisam znao. Imao sam strašnu podršku od mog kolege, jednog Neša Sekulosku koji je krenuo ta s nama da svira. On je isto svirao harmoniku pa je prešao na klavijature i onda mi je stvarno on davo, on sad svirao Skadarli, ne mogu da se setim kako mu se zove bend, ali... On mi je davao veliku podršku baš u to vreme i neke pesme koje nisam znao, on mi pokaže. Strašan sluhista bio i strašno je skidao dobro u originalu sve pesme. Tako da... A kakva je zarada bila? Pa mi smo išli na mjesečnu platu. Tada je bila mjesečna plata, nije to bilo... To se te pitam sada. Da, to je ono, dogovoriš preko Melosa, preko estrade, tada već kako je to išlo. Preko estrade dogovoriš angažman i onda ti oni isplaćaju. Mislim, to nije bilo ko sad ono... Ja kad vidim ovo, ono, bakšiši i to sve, mislim, toga nije bilo tako u to vreme. Mislim, bilo je bakšiša, ali nije, mislim, kao što je i na svadbama bilo. Mislim, bilo je normalno, bilo je sve, bilo je tu para, nekih ti 87, 8, 9. Ja sam posle otišao u vojsku, kad se vratio iz vojske, to je već bila druga priča. Jeste mogli lepo živjeti pre vojske? Odlično, pa da. Bilo je, mislim, ono, mi smo živjeli tad... Tad se dosta vežbalo, dosta se sviralo jer imali smo veliku konkurenciju pa smo išli i u Pokajnicu mjesec dana da sviramo tada, ono, mjesečna isto gaža, restoran, hotel Central u Zemunu i tu sam svirao, 4 mjeseca sam tu svirao. Tako da mislim, pa evo Zoran Mladenović tad sa nama baš je bio popularan, onako je bio, nismo imali pevačicu tada u to vreme, on je pevao i stvarno bilo radno vreme od 8 do 12 i to je bilo okej. To je tako bilo, da. Pa tako je bilo vreme. I po tim hotelima, jeste bili u hotelu Taš, on je bio popularan. E da, hotel Taš smo svirali 89. godine, pre nas su bili Brena i Slatki greh, mislim dobro, bili su oni pre nas duže. Da, da. 89. godine bili smo 4 mjeseca u hotelu Taš. Da, bila je tad, kako se zove, isto Zoran Mladenović, ne mogu da se setim ko je još pevao. Od pevačica, to je neka starija bila, ali mi imali smo program, bilo je super stvar. Tu nije mogao svako da svira, mislim. Da, to je stvarno bilo kultno mjesto, mislim, tu su bile ono večere, dolazili su ozbiljni ljudi, i političari, i ljudi iz estrade, i to
stvarno ozbiljna priča bila. I si već tada ušao u taj srednji krug i stvorio kontakte, poznanstva? Ili... Pa to se stvaralo tako kad te neko primi u društvo. Nije to ko sad, ono, mislim, vreme interesija, materijalizma, ono, mislim, ja se sećam kad sam svirao sa Tomom Zdravkovićem u Kumu, mislim, meni je bilo interesantno njega da gledam i da slušam, mislim, pogotovo on kad popije, mislim, bio je baš malo interesantan više nego što treba. Jel postoje neke anegdote? Pa mislim, nema anegdota, mislim, ja on, tad sam imao, što se kaže, 4 kila, mislim, i on kaže, jeli bre sina, jedeš ti nešto, ja pazi, ono, tu pored njega, tad bili ono mikrofoni na kabeli, Beki Bekić tu sednemo, pa ja kažem, pa jedem, i on kaže Miletu, kaže, ej, molim te, malom da daš personalnu hranu. Znaš, gotivio on mene, mislim, ja ga znam, mislim, iz tog perioda. Bio veliki Bojan, volao je da popije. Mislim, i ono, šta da kažeš, mislim, Toma Zdravković, mislim... Šta kažete o tom filmu što je urađen po njegovom životu? Pa, ne bi ja to komentarisao, ja sam rekao, doćemo poslije do ovih drugih stvari, mislim, nije to baš sve to tako bilo. Mislim, tu se napravi film da malo tu bude, mislim, on je bio malo drugačiji. Cijeloj toj priči nije, mislim, koliko ga ja znam, mislim, sad. Dobro, da, pričat ćemo. Sad kad si spomenuo Bakšiš, zanima me tvoje mišljenje o ovim današnjim harmonikašima, muzičarima koji se valjaju po podu, piju iz cipele, bacaju se za pare na pod i rade apsolutno sve što im gosti traže. Pa znaš kako, svako ima svoj ukus. I to ja ne mogu da... Mislim, ja sam 20 godina svirao sa Bokijem Miloševićem, to pričat ćemo i o tome, naravno. Mislim, nemam nikakvo mišljenje o tome. To je jedno navaspitanje estradno po meni. Prvo što to, upropastili su posao sa tim. Znači, nekad se muzičar cenio, poštovo, pevaš se poštovo cenio, sad ti dozvoljavaš, mislim, to, on uzme ovako... stavljati pare u usta, mislim, puste pare proklete, mislim, to je malo, omalovaži samog sebe. Ja ne radim to. Mislim, ne kažem da desilo se dosta puta da sednem pored nekog ovon, ali da onako, da me neko kao sad tu smo svi izlepljeni nešto, da legnem na pod, da mi neko sipa piće u usta i to ne dozvoljamo. Malo je ponižavajuće, da. Pa malo nije više. Malo više, mislim, to nije, nismo se zbog toga borili, nisi vežba zbog toga. Da. Vežbao si zbog toga da bi nešto skrenuo pažnju muzičke javnosti i naroda na sebe sa nekim kvalitetom, s nekim radom. Nažalost, upali smo u jednu vakum varijantu gdje taj pusti Instagram, Facebook, znači ti ko ima više vremena se bavi sa time, mislim, on je kao, ja gledam neke kao, neću da ih imenujem, mislim, ali znaju oni vrlo dobro, prepoznaće se u ovoj celoj priči. Ti njih da pitaš sada, kaži mi po čemu se ti poznaš, šta si ti uradio u ovoj našoj muzičkoj sceni, neku pesmu koju si uradio, da ja stvarno imam jedan razlog da te poštujem i da te cenim, kažem, stvarno, dečko, svaka ti čast, uradio si to i ja to cenim. Ne, oni nemaju ništa. Ili su estradni prosjaci, tako ih zovem, pošto su ili ukrali nešto od neke druge države, nešto su uradili, nijednu pesmu nema iza sebe. Kad treba da se bahati, tu je prvi, znači jedno nepoštovanje bez veze, znači kad treba se kao, znaš, jedan ozbiljan, ne bi da se izrazim pogrešno, da me neko ne shvati pogrešno, da ne upotrebim pogrešan termin, ali to je jedan... Slažem se da cela branša gubi autoritet nekako zbog tih stvari. Pa ne, mislim, vidi, ono što ti je suđeno, to će ti biti. Znači, kad si se rodio, ti ćeš, ono, ima nešto što ti je zapisano, gde ćeš ići na more. Ne moram ja po svaku cenu, mislim... Evo, ne radim ovaj vikend, ne radim i prošli vikend, mislim, šta sad? Jel treba ja sad da padam u depresiju zbog toga? Ne. Znači, naradio sam se i imam jednu karijeru na koju sam ja ponosan. Moje lična satisfakcija je to u glavi, razumeš, mislim, što mogu da budem ponosan na to. Veliku karijeru. Veliku karijeru, upravo ćemo pričati o svemu ovome, ali ajde da preskočimo u temu o muzičarima. Pa ne, mislim, to je suvišno jer... odlično znaju šta ja mislim o tome, jer ja nisam tip koji drži to u sebi i nisam onaj kao, he, cile, mile, ja to kažem u oči i oni svi koji treba da znaju, oni to znaju moje mišljenje. Niti očekujem da se družimo, niti nešto da budemo u nekoj situaciji. Moje jednostavno pitanje uvek, druže, kao i o studijima, znaš, moj studio je najbolji. Ne, druže, da čujemo šta je izašlo iz tog studija. Hajde da čujemo nešto. U tome se meri, da. Ne, da čujemo, mislim, znači može neko koji ima znanje. On će i u ovoj sobi ovdje da napravi dobar snimak. Znači, nema potrebe za tom potenciranjem tim ja sam ovo, ja sam ono, znači ja, pa ja u stvari
iza sebe nema ništa. Bukvalno nema ništa. Ja stojim iza toga, mislim, sem na tako par nekih na silu odrađenih da li koncerata ili bilo čega, mislim, i to je, mislim, sve na mišiće, ali, eto, to je moje mišljenje i stojim iza toga. Yes. I što je sigurno, 85% svirača, 90% svirača se slaže sa mnom. Onih pravih koji treba da se slože. To je meni jako bitno. To je moja ciljna grupa. Upravo ste, da. Mnogo je danas i pevača negdje koji postaje popularni, eto, iz hobija nekog, iz neke želje da postanu popularni, a ne znaju da pevaju. Pa vidi, znaš šta, velika je, ja znam kad smo krenuli Zvezde Granda 2004. godine, mi smo stvarno, išli smo, bio je žiri Žika, Jakšić, Saša Popović, ja, Vesna Milanović i uvek je išao neko Perica Zdravković, koji je vrhunski kompozitor i aranžer. I uvek neko od pevača, da li krene Snežana Đurišić, ono, i tu je prva garnitura bila Darko Lazić, Tanja Savić, Slavica Ćukteraš. To je bilo, ja se sećam kad je se pravila neka turneja, to je bilo ludilo. Znači, ljudi su voljeli da ih vide, bilo je nešto, bile su pesme. I to je sve iz godine i godine. Sad, recimo, prvi krug neko prođe, on već izbaci na Instagram ime i prezime Zvezda Granda, ono, pazi, ja recimo sećam se na moru, žena i ja, mi nešto se šetamo i neki klinac prilazi, jel, kaže, Angel, možemo da se slikamo? Kaže, možemo. Ja, pardon, ja kažem, naravno, ja kažem, šta sviraš? Ja mislim, svira harmoniku. Kaže, ne, ja sam Zvezda Granda. Ga prvi put vidim u životu, pazi. Ja ne znam ko je. Znači, pazi, poremetilo se. Da. Znači, mnogo pobednika je zadnjih godina izašlo iz Zvezde Granda koji ništa nisu radili. Nema ih nigde. Nigde ih ne postoje na mapi. Jeste. Ti si muzički urednik Grand produkcije. Da. Za ljudje koji ne znaju, već preko 20 godina. Pa od 2004. godine sam muzički urednik u Grandu. Od osnivanja sam u Grandu od 98. godine sa Saletom Popovićem i sa Brenom, sa Bokijem Miloševićem koji je tada, prišli smo svi toj priči. Tako da od 98. od 3. oktobra, tačno se sećam da je bio 3. oktobar, kad smo napravili sastanak i snimili emisiju. Je li prihvatio da budeš u žiriju? Da li prihvatio? Da. Pa znaš šta, iskreno ti kažem, malo mi je to postalo sad, znaš, ništa se tu ne dešava po meni, nešto sad, ne kažem, mislim, da li bi prihvatio. Mislim, uvek je to neki izazov, ali to su sve sjajni izvođači koji su u žiriju, sjajni i likovi privatno, ovako, ali ne znam, mislim, to je već meni malo, meni po, lično, možda tumač onako, malo je već previše, mislim, gledanost je velika, sve stoji, ali možda malo isto da se naprave neke korekcije, ali to Saša sigurno će da uradi, jer on ima, on to mozga stalno, ja, pošto se mi privatno družimo dosta, da, on to je stalno mozga. Kreativac, i, da. Dobro, da svratimo negdje na taj početak karijere. Rekli ste mi da ste išli u vojsku 90. godine i nakon toga se vraćate ponovo na muziku. 91. sam se vratio iz vojske, bio sam u Sarajevu, to je bila stara Jugoslavija. Je vam pala teško ta vojska? Izvinite što se prekinem sad. Je vam pala teško ta vojska? Pa i nije. Ne. Iskreno, da budem, to je bilo normalno u to vreme. Mislim, ko ne ide u vojsku, znači da ima neki problem. Mislim, to. Tako da, ono, ta vojska, to je bila stara Jugoslavija. Ponosan sam i na taj deo života što sam bio u tom delu priče. Eto, stvarno, svi smo se družili, delili smo i dobro i zlo. Znači, nije bilo, ono, se vraćam sa početka. Znači, mislim, ko je bio dobar, dobar je, ko je bio loš, loš je, ko je, kako se ko zove, ko je šta, od nikog to nije zanimalo. I svi smo se fenomenalno družili. Delili smo pakete, išli u grad zajedno, baš smo imali jedno lepo druženje. I sad kad mi se javi neki prijatelj iz vojske, ono, ja sam baš izuzetno srećan. To je lepo. To je lepo čuti da neko čuva i da li ta prijateljstva. Kako ne. Da. I šta se dešalo 91. godine? Je li tad već krenulo ono teško vreme? Je li pamtite taj period? Vratio sam se iz vojske. Sećam se, bio je 8. mart i imala jedna kafana kod Čolpe dole u Sarajevu. Ja sam ostao jedan dan tu, pošto reko sutra ujutru sam imao voz. Pevao je Halid Bešlić i on je plakao i pevao je pesmu Živela Jugoslavija. Tad se već nešto naziralo, ja znam i u kasarni, to je već nekih filmova bilo.
Mislim što nama u normalnoj vojsci nije niko palo na pamet da to može se desiti. Znači ja se skidam iz vojske, dolazim ovde 9. marta, to su bile demonstracije 91. ovde. I to je za mene bilo, rekao, šta je bre ovo, šta se dešava. I onda kreće to u cela ta priča, mislim, haos. Počeli smo nešto malo da sviramo, ta ista ekipa što smo svirali pre, međutim to se brzo rasturilo. Tada upoznajem, počinjemo Bane Vasić i ja da pravimo orkestar zajedno, pošto smo mi kod Vasketa učili zajedno i onda krenuli mi bend da pravimo. Mi smo tu i generacija, on je malo stariji od mene do duše. I počinjemo da pravimo bend i čuje nas Boki Milošević i kaže, jel bi vi momci da mi napravimo zajedničku priču pod mojim imenom, ipak je Boki Milošević, Boki Milošević. Pogotovo 91. godine i stvarno mi tu krenemo da radimo. Snimali smo i folk metar i na RTS-u dosta emisija. A umeđu vremenu desi mi se to da počinjem da sviram sa Jayom. Pošto sam ja radio sa Jayom i pre vojske dosta sam radio sa njim. Rama Demir, kompozitor, inače njegov tadašnji menadžer, moj veliki prijatelj, skoro je baš bio kod mene u studiju, koji mu je pisao pesme. I dobijem tu ponudu neku da radim sa njim te neke svirke i tu počnem i s njim da radim. Tako da, ali mislim, tu nije bilo para nikakvih, da mislim, evo sad za naše gledalce da ne. Tu je bila, recimo, skoro baš pričam sa Ramom, 50 maraka je bila dnevnica, ali 50 maraka u to vreme to je bilo kao lova, mislim, sačuvaj Bože, inflacija pojede sve. Jer ti ako to sutra ne zameniš ili dobiješ u dinarima, to ti je to ovako, pojede inflacija čas posle. I to je onda krenulo ratno stanje, pa smo se bazirali, pa nije se ni radilo. Pa se radilo uglavnom neke televizijske emisije. Pa sam radio Jayev onaj koncert na sajmu tada sa Futom i sa bio Japanac, pokojni Furda, Zoran Tutunović i tada svirao sa Futom. On je prvi njegov koncert. Jedan od prvih. Pa jedan od prvih, da. Prosto samo malo. Da, da. Pa kako jeste mogli da sastavite kraj sa krajem tih 90. godina što se tiče financije? Pa borba je bila, da ti kažem. Jeste radili kao još jedan posao dodatni ili nešto? Pa ne, nisam ja. Mislim, nisam imao šta da radim. Mislim, to je bila opšti haos. Ratno stanje, mislim. Ljudi odlaze odavde, mislim. Znaš, rezerva, pola firmi radi, pola ne radi. Mislim, tako je vreme bilo. I onda 95. kad se to sve malo smirilo, počeli smo nešto da radimo i naravno, ja kažem uvijek naša, moja generacija, zlatna generacija, 71. godište i onda 99. bombardovanje Beograda i Srbije, mislim, nažalost, naravno. Jeste išli na, ono, na most? Jes, target. Bio sam sad, da, imali smo one, išli smo na most, Boki Milošević, pevači su išli, svi smo išli, mislim, ono, naravno, nikom nije bilo jasno zašto nam to rade, zašto nas bombarduju. Mislim, ovo je jedan od najlepših gradova u Evropi, mislim, ali to je, opet da kažem, politika. Tu mi ne možemo pomognemo. Mislim, ja kao estradni umetnik tu ne znam šta bi mogao. Sve što je bilo do mene, ja sam uradio. Jeste. Kažem, hvala Bogu, teško vreme je iza nas, a opet i ovo vreme u kojem živimo je... Tako da sam se naučio uvek, samo kažem, molim se Bogu za zdravlje i za zdrav razum. To su dva ono, bogatstva neke koja i za porodicu stvarno da je... Samo zdravlje. Da. To je bogatstvo, sve ostalo je prolazno, veruj mi to. Boki Milošević nas je napustio 2018. godine, ako se ne varam. Da. Po čemu ga pamtite? Pamti ga kao roditelja. Kao drugog oca, kao čoveka koji me toliko naučio nekim stvarima. Ja sam 20 godina bio sa njim. Još jedan dokaz s moje strane da ne izdajem ljude. Znači imao sam prilike, par puta dobio neke ponude da Sale Popović napravio ono Narod pita, kaže, aj pređi, molim te ovamo, trebaš mi ti, Neša Beković, da dođete, napravite neku ekipicu, ne, i onda Sotir dođe, kaže, imam ja neke momke iz folklornog društva, iz Kraljeva, Sofra, kaže, Aleksandar Sofronijevića, kažem, dovedi ih, nema veze, mislim, ono, i oni su tako i krenuli tu. Jer Boki kaže meni, sine, ako ti odeš, kaže, sve će da se rasturi, a ja bi voleo, kaže, on stvarno je voleo toliko muziku i voleo je. Mislim, ono, ima nekih ljudi koji kaže, ma Boki, idi bre, odmaraj, uživaj. Ne, on je stvarno toliko gino je za muziku. Tako da on mi je drugi otac bio, mislim, toliko mi je pomogao u životu, od njega sam toliko stvari naučio i da poštujem starije i da poštujem i mlađe i da poštujem kolege, mislim, tu ga ima svega, mislim, sujete svugde ima, naravno. Znači, ali ta srž i ta neka stvar
što je on usadio nama u glavu kao mladićima, ja sam stvarno to znao da iskoristim i da cenim to kod njega. Uradio si preko 1000 hitova, sarađuješ sa preko 150 pevača i zbog toga važiš za jednog od najvećih muzičara na našim prostorima. Kako je sve počelo sa tim radom u studiju i malo pre si pomenuo i Futu? Hvala, da. Pa prvo sam ja počeo sa Zoranom Matićem, kompozitorom i tekstopiscem. S njim sam počeo 92. godine u studiju kod Branka Mačića Mačka. Mačak je tad bio jedan od izuzetno kvalitetnih aranžera i radio je stvarno mnogo pesama i tad je kod njega u to vreme svirao Dragan Janković Mirijevac, pokojni, koji je bio sjajan harmonikaš i dobar čovek i dobar lik. I u to vreme ja sam krenuo sa Zoranom Matićem da radim neke pravimo pesme, tad nije bilo ko sad uzmeš kompjuter, nije bilo tih, nego kasetofon, ja dođem s harmonikom, dođe Dragan Đokić, pevač, kod njega i onda uzmemo tekst, on nam raspeva neku melodiju, onda ja uz harmoniku i onda on otpeva i dan danas stojim iza toga da je to najbolje tako čuti pesmu. Ti kad čuješ napucanu pesmu, ovo sad čuješ ceo aranžman, dođe, otpeva ti dobar pevač, ono ti se smrzneš, onda ti otpevaš, a ti loši od njega, mislim pesma ispadne kanal, nisi to očekivao. Ovako čuješ uz harmoniku pesmu, aranžeru daš prostora kako će da upakuje ritam, kako će foršpil, kako će ovo, kako će ono. Mi smo tako napravili pesama kod Zorana Matića, vratit ću se posle na studijski rad. Ubile me, ubile tvoje oči, neverne, to isto Zoranova pesma, pa onda Mangupsi ti, Mangupsi, pa onda Što mi noći nemaju svanuća, sve to uz harmoniku tako išlo. I onda damo Zlaji, i onda on napravi aranžman, pa onda Ti si ćerko, tatin sin, pa ne mogu bez tebe više, to mislim isto Slaviše Vujiću, pa Crna golubice, sve to bilo uz harmoniku, a sve hitovi za sva vremena. Pa onda za mene kažu momak loš, mislim ja ne znam da pevam, izvinjam se gledaocima, mislim, ali isto je tako bilo uz harmoniku. Evo pesma sada, ono, svaki splav, svi se pronalazu, to je nekoj priči, stvarno iskren tekst, iskrena je priča bila. I onda sam krenuo da radim sa Brankom Mačićem Mačkom, kasnije da sviram harmoniku kod njega. I to me zainteresovalo i onda ja kupim jednu spravu, tad je bilo to moduli takozvani parita mašinu i onda se udružim sa Nešom Aleksićem, jednim mojim dobrim drugom, kod Ace Radojčića u studiju u Rakovicu smo radili i tu smo počeli baš ono neke prve korake da pravimo. Mislim, tu smo radili Slavišu Vujića. Mislim, kod Mačka sam radio prvi album Ciganka mala prodaje cveće Slavišu Vujiću, pa sam radio Radmili Misić, Ostaće bačena prstena 2. Radili smo, ma mislim mnogo, Angelu Dimovu, ženo moja, mislim ne mogu da se setim, ima tu stvarno mnogo pesama što smo radili. I onda ja modul po modul kupim, tu smo programirali, pa onda nudili tako neke pesme. Borili smo se, mislim, bila je borba, stvarno ono, nema šta, tad je radio Zoran Starčević u studiju kod Ace Radojčića i ona, sećam se odlično, mi radili u nekoj kancelariji maloj. I tamo u studiju, kad kaže, dolazi Zoran Starčević, kaže, izlazite napolje. Znaš, ono, dolazi Tito, mislim, mi napolje, ono, gledamo ko dolazi, Sinan Sakić s njim, ono, radio mu taj album, neki ne mogu da setim koji album bio u pitanju. Ljub Aličić, ono, Željana, pa... Velika imena. Ma ne, radio Zoki Starčević je izuzetan kompozitor i aranžer. Ja ga mnogo volim i poštujem i cenim. Pozdravim ga ovim putem. Sjajan tip. A kako si upoznao Futu? Pa Futu sam upoznao... Jesi prestao da radiš sa Zoranom tad? Ne, mi smo radili i onda sam ja krenuo da radim sam neke svoje projekte, mislim, ne kaže se to projekat, pesme, mislim, ono, krenuli smo da radimo i radio sam tad sa Zoranom Matićem i svirao sam sa Bokim Miloševićem 94. godine, neka je svadba bila u Guči, sećam se odlično ko sad. I kad sam se vratio kući, tad nije, naravno, nije bilo mobilnih telefona, imala ona telefonska sekretarica. Aha. I ja vidim neke poruke, ja premotam i čujem neki glas, kaže, ej, Angie, javi mi se, kaže, na taj telefon, on fiksni. Sećam se odlično, bi išao nešto 3-2-3, tako je počinio, sećam se ko sad. A pre toga, ispričat ću ti sada, bilo je na trećem kanalu, gledao sam neki, Ana Bekuta je bila sa Futom i otpevala jednu strofu od jedne pesme. Ja kad sam čuo tu pesmu, sad ću ti reći koja je pesma u pitanju, ja sam se
ono smrzao, kažem, Bože, kako je dobra pesma, kako je legla. Znaš, Jošana Bekuta, mislim, peva, šta pričati, kako peva. Mi smo dobri prijatelji, znači. I jako, kaže, javi mi se 3-2-3, Futa Radulović. Ja došao ono noć, ne mogu da spavam, znaš, dok ne dočekam jutro. Ja zovem, ovi kažu, on nije tu. Čovjek, sam ja ušao u rutinu, njega on spava tamo do 12, pa ustane Marina i on tu ručaju obavezno kuvano nešto, pošto sam ja 10 godina živeo u toj kući. Aha. Znači, ja zovem ponovo, ja kao ono, ko smrtna babu, što bi se rekao. I ja 10 puta zovem, kaže, javit će ti se, nemoj da brineš više. Neša Dizel je tad kod njega radio. I ja, javi se on meni, ja kući sedim, čekam pored telefona, on se javi, kaže, pa kao da je zapelo, kao, ja kažem, rekao, pa ne, rekao si, ja se ne poznajemo, sve ovo ono. I on kaže, aj dođi kod mene, ja došao kod njega, on kaže, vidi, Tutun, kaže, pretrpan je poslom, isto jedan od mojih idola, Zoran Tutunović, Tutun, sjajan lik. I, eto, to su bile te neke vrednosti, sad što smo pričali malo pre, znači po svirci, po ideji, po nekoj, po foršpilu, znači, mislim, ne mogu ja sad da cenim nešto, razumeš, mislim, staneš tu, ja igram pikado s tobom, mislim, znaš. Mislim, nije to suština priče, mislim. Mislim, svaka čast, neke, ne, da li neko posjeduje zgradu ili ne, nije ni važno, ne pričamo o tome, pričamo o umjetničkom trenutku. I ja došao kod njega, ja ovako kad sam, znaš, vidio njega, ono, duga kosa, kožna jakna, ja rekao, šta ću ja, znaš, mislim, ajde, imao sam iskustva, slušao neke moje stvari što sam radio. I on kaže, jel bi radio? Kažem, kako da li bi radio, normalno bi radio. I on kaže, ništa, kaže, od sutra krećemo. Kaže, ajde ti dam neke pesme i daje on meni prvu pesmu da uradim aranžman Kralj ponoći, prosek zore. Ta je pesma bila na trećem kanalu. Aha. Ja kažem, ja ovako stavim i gledam, pazi, ja ono, pazi, nije mi dobro. Ja kući, ja, tu sam prvo napravio bio foršpil neki s harmonikom. Futa nije baš miriso harmoniku, on je uvek taj preferirao, mislim, naučio sam je mnogo od njega, to je posebna priča. Volao više taj rock zvuk, tako je i živeo, mislim, u tim nekim trenucima. I obavezno su išli oni na Zlatibor tako preko leta, po 2-3 mjeseca. I on meni kaže, pošto je to bilo tačno pred leto, dao mi nekih par pesama da radim i ja uradim to, kako se zove, između ostalog, dao mi Zlatiborske zore da radim. I tu ja napravim Kralj ponoći foršpil sa harmonikom, to sve postavim kako i sad, to je postavka koju sam ja radio. I on došao, kaže, foršpil je super, kaže, šta će ovdje, ja napravim, sad sam radio jednu obradu s tim, s harmonikom baš. Kaže, kakva harmonika, kaže, harmoniku ću ti zapalim na Terazijama, kaže, bre, stavi trube, bre, sad sam se vratio sa Zlatibora. I ja stavim tu trube i tako i ostanu trube. I onda Zlatiborske zore tu, pa smo radili baš mnogo albuma kod Ane Bekute, sve sam stekla sama, pa sam radio... Traga da ga, kako ide ova pesma. Opet imam razloga da živim. Sve hitovi sad što se rade po kafanama, mislim, što sviraju, pevaju pevačice. Sređivao si sa mnogima, da. Kako? Sređivao si sa mnogima, i Đani, i Goca Božanovska, i Peđa Medvenica, sam radio i prve albume, mislim, ne prve albume, nego radio sam i koncert u Areni, sam uradio. Mislim, radio sam Đaniju, Nema me, Još te sanjem, još me misli vuku, pa ovaj duet s Kosmajcem. Najjači, pa najjači. Tuđa žena, pa sad imam neke dve pesme kod mene što isto imam, ne znam, imam mnogo pesama kod Đanija, baš ima, ne mogu set. Kako nastaju ti hitovi, šta se dešava u tom studiju? Pa, evo ovako reći ti, ja sam aranžer, znači to je već period, znači radio sam sa Futom 10 godina i s Marinom, tu je bilo mnogo pevača s kojima smo sarađivali, e onda upoznajem Peđu Medenicu koji dolazi kod mene da snimi album pevački. I ja njega odvedem kod Steve Simunovića. I mi tu se dogovorimo za 8 pesama. I ništa, on došao, njegov otac Velja, mi smo sad inače kumovi, moj kum Velja i Peđa, kumovi smo, ja sam Peđu venčao. Sa Jovanom, imaju dvoje predivne dece i divna jedna porodica stvarno. I ja sa Peđom odem kod Steve Simunovića, Borči tad živeo Steva. I on nam svira neke pesme, kažem, rekao, ova dobra, ovo dobra. Peđa ćuti samo, ništa, stvarno, poslušam, bio to 2000. godina bilo.
On tam tačno, on je iz Prištine došao pravo ovde. Majka mu je iz Bačke Palanke i on je gore živeo, pa je dolazio ovamo u Beograd. I on stvarno ono momčić za primer, ćuti sve, ja kažem. I tu mi zaberemo pesme, ja uradim aranžmane. Tad sam radio studiju Pink u Zemunu, nisam imao svoj studio. U međuvremenu ja 2002. godine već sam počeo pravim svoj studio i završen, ja kažem, tad smo se zvali Kućo, ja kažem, Kućo, daj da završim studio pa ćemo lepo, reku onda na tenane, reku kod mene to da otpevaš ovde. Znaš kako je bilo tad u to vreme, ima termin zlaja od 6, ti možeš od 4 do 6, ti taman dođeš, ovaj kasni, ovaj taman poče da peva, mislim ti već mora da izađeš. I došao on jednom kod mene i kaže, Kućo, imam ja, kaže, nekih pesama, kaže, ja bih volao to ti pustim, kaže, da čuješ, ja sam to nešto Raducko, ja kažem, ajde, pustim. Pustio meni prvu pesmu, to je snimila Indira, postao ozbiljna balada, Ne boli to što ti kraj mene, znaš, mislim, strašna pesma. Ja čujem nešto drugačije. Ja kažem, ko ti pisao ove pesme? Kaže, ja. Sljedeća pesma ima jedna, Marina Živković je snimila tu pesmu od njega. Ne mogu da se setim kako se zove balada, isto fenomenalna balada. Ja sedim, slušam kasetu, ne mogu da verujem. Treća pesma, Imam ljubav kome da je dam. Istina je, druže, isto. Stvarno, totalno druga. Pazi, majke ima, sad se ne živ kad pričam. Ja kažem, ko ti bre pisao ove pesme? Kaže, ja sam pisao. Ja odnesem to Marini Tucaković, ona sluša, kaže, ovo je sjajno. Kaže, koliko ima godina? On ima 19 godina. Kažem, 19 godina. Ma kaže, nemoguće. Kaže, koji 19 godina? Ne, koliko ima? 21 godinu. Kaže, ovo je, kaže, karakter u pisanju takav da ne može neko sa 21 godinom tako da piše. Kažem, reko, nemam pojma, reko, da ono mi pesme ne deluje mi kao prevarant. Znaš, on dečko fin, onako sav, znaš, mislim, ko što i jeste danas. Da. Ja kažem, bre, ja rekao, bre, brate, rekao, jel si ti? Kaže, bre, nemoj, kaže, mislim, šta je problem? I tu mi krenemo da radimo. On donosi pesme, ne zna se ko je bolje od koje. I mi tu krenemo i ja se skoncentrišem samo na njega. I nas dvojica napravimo tim. Peđe i ja i tu krenemo da radimo i tu krene stvarno. Indiri smo radili Poželela, pa onda, kako se zove, Ildi Šaulić, mnogo pesama, Fališ mi, Volim te, ma mislim mnogo pesama, baš, pa Đaniju, Nema me, ovo sad što sam nabrajao, pa Miletu Kitiću, ne mogu se, mislim, ne mogu da pamtim sve, stvarno mnogo pesama ima. I odatle krene to naše i druženje, posle preraste i u kumstvo, dan danas smo, ono, sjajni, evo, juče smo baš bili na ručku zajedno i, mislim, to je ta neka zdrava priča. Jeste i mnogo dobar čovjek. Kako? Mnogo dobar čovjek, Peđa Medenica. Peđa je izuzetno dobar čovjek. Da, da. I eto, odatle je krenulo sve i vaš studio 2002. godine koji ste otvorili. Otvorio sam studio 2002. godine i odatle kreće ono baš bukvalno full priča. Mnogo je pevača, odatle i Lepa Brena i... Mislim, ne znam, baš sam ti poslao spisak, ne znam, tu ima 130 nekih pevača, ima negde, nisu to celi albumi, naravno, ali Ana Bekuta 6 albuma sam radio, Crven konac, pa Godinama, pa Ne živim sama, pa, mislim, mnogo pesama, stvarno. Veliki hitovi. Moram sada da pitam pitanje, ko je najteže za saradnju, ko je najlakši? Pa nije. Jesi imao problem nekad sa nekim, da se nekom ne sviđa pesma, da hoće da menja, da se pa tu... Pa ima, toga uvek ima. Mislim, znaš šta, ja nisam isključiv tip. Nešto što ima logike, mislim, ja ono, konsultujem se, recimo, pošto uglavnom radim sa Peđom, konsultujem se sa Peđom i kažem, kume, vidi, pitala me, sad nije bitno, šta miš za drugu strofu? On kaže, vidi, ne dolazi u obzir, mislim, to stoji kako treba. Ili kaže, ej, vidi, aj promenit ću je to i onda promeni nešto. Nešto što ima logike, mi to nikakav problem nije, ali kad neko stvarno krene da filozofira, mislim, to već kaže, ej, druže, ajde, molim te, idi, uzmi kod nekog drugog pesma, završili smo temu i priča završi. Jesi rekao nekome to? Kako ne? Nije, mislim, neću da imenujem uopšte, ali mislim, naravno, nismo mi, sad pazi, mislim, došao si kod mene zarad toga, šta mi radimo? Nemanja, mi prodajemo ukus. Znači, nisam ja izmislio cedur, nisam ja izmislio bubanj. Sve to postoji. Znači, mi prodajemo taj neki ukus koji se tebi dopadne i kažeš, svi kao južni vetar kad se pojavio. Mislim, mi smo svi ono rekao, šta je ovo? Mislim, znaš, jedni su ih kudili, mislim, mi smo odlepili za njima svi.
Jeste. Pričali smo o tom vremenu da si negdje radio za džabe, da to nisu bile neke velike pare, markesto da bile i to. Kada si počeo da zarađuješ onako više i stabilnije od svirke, od studija? Pa jesam, ali... Jel se osjetilo to posle 2000. godina kada je prošao rat i kada je prošlo? Pa vidi, ja mislim ono sad bez veze meni da kažem, ja sam izuzetno vredan čovjek pre svega, znači meni ništa nije teško. Znači petak, subota, nedelja odemo, sviramo, nije važno, idemo od Ljubljana, Slovenije, ovamo, namo. Ponedeljak ujutru već recimo, pošto ja stvarno malo spavam. Ja već sam budan ono, mislim, u 8 sati odem u studio, već mozgam kome bi šta mogao da ponudim, pozovem nekog, pošaljem pesmu, mislim, mora da se radi, mislim, na taj način. Tako da mislim ono, što se zarade tiče, verujem, i nikad nisam znao možda sebe da naplatim na neki način kao što su znali drugi. Jer nisam tip koji ima taj problem u glavi da hvalim sebe na taj način kao što hvale ljudi sebe. Znači, stvarno to mi je bilo uvek, ti možeš i kod mene na Instagram stranici i pogledaš da se tu vide samo neki moment iz koncerata, neki šta je izašlo iz studija, znači vezano sve za muziku, mislim. Sad ja nisam tip sad da delim savete tu kako ti treba skuvaš ovo ili ono, mislim što, znaš, mislim, pomešalo se babi žabe, mislim, ne znam, možda to tako treba, nemam pojma. Šta mi najdraže od svega? Sad smo pomenuli mnogo i hitova i pesama i saradnji, sigurno je to sve. Ali jel postoji neki trenutak iz karijere? Možda nečiji koncert, ne znam što. Pa vidi, radili smo koncerte sa Bokijem Miloševićem dosta i Miroslavu Iliću i Meri mi Njegomir. Uvijek je najdraže kad ti ukaže pevač neko poverenje tog tipa da odradiš koncert. Kao što recimo, eto, imali smo tu, stvarno svirao sam i Breni koncert 3 dana što je bilo u areni. Ukazali su mi poverenje, sviram harmoniku, hvala im puno. Đani mi je ukazao poverenje da sviramo koncert isto u areni, te stvarno dan danas to je jedan od najboljih koncerata koji zvuči. I stvarno ekipa, ludačka svirača, fenomenalna. Ilda Šaulis, Topčiderac, isto vrhunska priča. Mile Kitić, Bugarska. Jašar Ahmedovski, sad Taš Majdan, 14.000 ljudi. Da. Tako da mislim, mogu da kažem s te strane ovako da... To su ti koncerti? Pa, to su pravi koncert. Mislim, meni dosta puta ljudi iz orkestra kažu daj bre, idemo kažem malo u kafanu da sviramo. Kažemo, nije problem, šta, uzet ćemo jedan dan u nedelji pa ćemo sviramo i u kafani. Ništa nije sporno, može. To te vrati u neko vreme, mislim, čisto da osjetiš i taj neki narodni duh, šta se dešava, šta vole, šta se traži, koji ritam, šta, na šta se lože, da vidimo. Jeste. Mislim, sve ima svoje, nije to, to je super. Imam ja stvarno par mojih kolega koji su non stop u narodnoj priči, Zoki Alibi, Boško Kraljevi, Buculić i bend. To ono, rade non stop, momci, super. Jeste, vratio bi se na temu Futa i Marina. Negdje kada neko pomene njih dvoje, volim da pričam malo njih. Mislim da vredi pomenuti Marinu. Kako ne, Marina je, mislim, stvarno imala taj jedan X faktor u sebi da prepozna nešto, da prepozna pevača, da mu napiše tačno, da mu sašije odelo po meri, tako da se izrazi. Znači nije bilo ono kao je daj samo naš nju, nije ona bila taj tip sad kao je da jurila nešto sad oko para ili bilo što je, znam, kad je došao Aca Lukas, ja sam radio pesmu od bola, pa Lična karta, Umri u samoći, Ja živim sam, sve su to pesme, mislim da je ona, mislim dobro Ja živim sam, to je obrada, ali ovo sve je ona pisala tekstove. Mislim, to su teme koje su stvarno jake. Jeste, i još uvek mnogi pevači govore da se osjeća. Pa, govore pevači koji su radili sa njom. Mnogo ima pevača koji su zakačili taj neki kraj neke priče. Mislim da nije, mislim ono, ne mogu oni, mladi su oni da bi pričali. Marina je pre svega bila jedan veliki bojem. Drugo, domaćica žena, mislim. Mislim, evo ti kako izgledao naš dan, pošto Futa nikad nije vozio kola, nema dozvolu. I ja dođem po njega oko 1, to se znalo, imala ona, kako se Dušica, Dušanka, što je radila kod njih. I ona s Marinom sprema ručak i tu prvo ručamo. Tad Laća i Miloš bili mali, to obavezno, to je klopa vrhunska, mislim, sve je kuvana jela, mislim, oni spremaju ko za vojsku. I sedamo u kola, idemo na kafu u City Passage, kafe ulaz, tu već Željko Samardžić, Lukas, šta ja znam, dođe Jay, tu neka ekipa, mi tu Neša Dizel obavezno, njegov brat Pierre. Popije se kafa, ovo ono i tek posle se ide da se radi u studiju. I to je ono, znaš, mislim, tu obavezno neko dođe,
popije se nešto, ovo ono, i onda razlaz. Mislim, znali smo mi da odemo i u kafanu, mislim, tada je radio Brodarac, onaj, ili Balkan u Mirjevu. I to ono kao ej, sutra veče, kafansko veče, idemo u Balkan. I tada mi odemo u Balkan, tada to ono, Stevica Grbavi, tako su ga zvali, mislim, tako od Stevica Grba. On peva, mislim, mi se rašrafimo, ono, tu, imam neke slike kući, žao mi što nisam ponao da mi iz Balkana, ono, tu Miraš Kori, Željko Samardžić, taj Boškić, Perica Gula, pokojni harmonikaš, jedan sjajan harmonikaš, Dragan Šanjika, ma bilo tako vreme, pa Brodarac ovde kod Neše, Neša, drago mi, Neša tad svirao bubnjeve ovde, Ćalemo držao Brodarac, a sad vlasnik ovog XO-a, Rivera, sjajan tip, Neša moj strašan drug. Tad odemo mi kod njih tamo, oni svirali su stvarno vrhunski, dođe Brena, Boba, ma bila ekipa, baš Zlaja Timotić. Bilo to neko druženje, mislim, baš ono... Uživanje. Uživanje, da. Uživanje i rad sa užitkom. Jesi tako da, izvini, ovo za Marinu, mislim, šta reći, mislim, ja sam tu proveo 10 godina, mislim, sve, mislim, knjiga može se napiše. Jesi u kontaktu danas sa Futom? Kako ne. Baš smo se skoro čuli, dogovaramo se nešto da odemo na ručak. Tako da... Čuo sam da radi neke nove pesme sam. Pa nešto smo pričali onako da nešto i uradimo možda i zajedno, čak onako njegove neke ideje, te melodije, ja da spakujem to kod mene u studiju. Tako da bit će mi naravno zadovoljstvo, on je uvek inspiracija za sve. E, dobro. Prošli smo mnogo toga, evo dolazimo do samog kraja emisije. Voleo bih negde da otkriješ gledalcima nešto što ne znaju o tebi, tačnije kako izgleda jedan tvoj dan kada nema nastupa, kada nema koncerta, kada nema saradnje sa estradnim ličnostima. Oženjen si, imaš ćerku. Da, imam ženu, imam ćerku, nisam se razvodio. Naš Snežana, žena, Katarina, ćerka. Naravno, porodica je, sad neću da budem onaj šablon, mislim, priče, stub nečega, nego, znaš, mislim, stvarno ta podrška ako se nema u porodici, da bi se živelo. Jer estrada je jedan totalno malo drugačiji način života, moraš da budeš i uveče. Meni je sreće što sam ja dnevni lik, znači ustajem rano, evo sad ću da ispričam. Znači evo, jučerašnji recimo moj dan, ustao sam u 7, u 8:20, pola 9 sam već bio na bazenu, tu idem na jedan bazen, onda bazen, sauna, ledeno bure, parno kupatilo, blejanje, onako malo pročitao nešto, čaj se popio obavezno, završim to, onda malo u studio, nešto što ima se završi, s kim treba da se vidim. Da, obavezno sa mojim saradnikom Draganom Kresićem sednemo, napravimo ratni plan šta ćemo da radimo, kako ćemo. Onda, obavezno, ako imam neki sastanak, to imam tu jednu restoran da idem stalno, familija, Augusta Cesarca tu na Dedinju, tu sednemo, ručamo, uglavnom su tu sastanci, ono vezano za posao. I to je to, posle dođem kući, neki film, serija, ovo ono, popijem čaj, legnem da spavam. Rano ja ležem, već 11, pola 12 ja sam u krevetu. Dobro, jedan miran život. Pa mislim, relativno, trudim se onako da živim jednim normalnim životom. Nisam tip koji nikad nisam ni ono nekih poroka imao. Nije me privlačilo, da budem iskren. Znači nisam tip sad ono da neko misli sad evo ga ovaj svetac, ovo ono, ne. Mislim, svi mi znamo da se opustimo za neke stvari, ali što se tiče tih nekih poroka, baš ozbiljnih, nikad nisam bio u toj priči. Je li ti bilo teško da očuvaš brak u nekim situacijama? Puno pa, je posla, bilo je, puno da, je... naravno. Pa mislim, tu je glavno sa ženine strane razumevanje, mislim, tako da... Čime se ona bave? Pa, ona je završila tu frizersku školu, ali ne, ona kućevan je lik. Mislim, bavi se detetom. Dobro, došli smo na samo kraj emisije. Hvala. Mnogo mi je drago što si bio moj gost. Hvala, i večeras smo pričali o mnogim temama i evo, ima još mnogo toga da pomenemo, možda nekom drugom prilikom, ali ovako prošli smo kroz dosta toga i kroz 37 godina unazad. Pa da. I sve ove teme. Hvala ti puno na pozivu. Jako je lepo kad nekog poput tebe kao, eto ja da kažem kao stari, kad je neko mlad pa tako uvaži starije neke ljude. Mislim, starije, po znacima navoda, ne mislim na sebe, nego da ljude koji imaju šta da kažu. Apsolutno. Tako da ljudi treba da znaju neke stvari kako je bilo i kako se živelo i kako je tad bilo doći do neke
televizijske emisije, kako je bilo teško u stvari skrenuti pažnju, jer stvarno je mnogo se sviralo dobro, dobra je svirka, bilo Kemiš, Kodić, kod Ljubiše Pavkovića sam isto učio, znači njega da spomenem. Sad sam ove godine u prvoj harmonici Srbije u žiriju, što je isto jedna velika čast, mora da budem iskren. Tako da hvala ti što imaš takvu jednu emisiju koja može da se kaže ovako nešto, da skrenemo pažnju na neke stvari kako su bile i za neke stvari kako su sada. Jeste, hvala vam što ste gostovali još jednom. Hvala tebi. I nadam se i saradnji u budućnosti. Biće mi drago.